Dobar dan, dobrodošli u našu kuhinju i na naš kanal. Danas spremamo prebranac posni. Ovdje imam pola kilograma belog pasulja, odnosno prebranca, koji sam isprala iz dve vode i nalila hladnom vodom da proključi. Ja sam pasulj onu vodu procedila i sad nalivam sa novom vodom. Ovo će kuvati nekih pola sata do 40 minuta i onda ćemo ići dalje. Znači ovo pola sata do 40 minuta zato što je bio potopljen jedno 3-4 sata. I evo, posle pola sata kuvanja pasulj je lepo skuvan. Vodite računa da se ne raskuva jer on ide i u rernu. Evo, ja ću da proverim, ovako mora da bude ceo, jer ako se raskuva to bude jako ružno. Evo ga, to je to. Sad ću ga procediti i onda prelazimo na dinstanje. Evo, ovdje ću to da procedim i ovu čorbu ću ostaviti za nalivanje. Idemo sad na dinstanje. Ovdje sam isekla 4 veće glavice crnog luka na ovakve režnjeve. Evo ovako, ne mora sitno. To je bilo oko 400 grama. I jedan prasiluk. Dodat ćemo malo ulja. Već sam ja sipala malo, ajde još ću dodati. So. Biber u zrnu. I dok to ne omekša, polako ću dinsati. Luk se lepo upržio, ja sam stavila malo soli, dodat ću još malo. Znači oko 400 grama crnog luka i jedan manji praziluk. Sad ću dodati malo vegete. Odnosno suvi začin, kako to već zovete. Biber. I aleve paprike, jednu dve kašike rada. Sad promješamo da paprika prodre u luk. Sad ćemo ređati u ovu keramičku posudu. Evo, samo još malo. Ređat ćemo ovu keramičku posudu, prvo ide pasulj. Evo opet ovo i završavamo sa pasuljem. Ovo ide u hladnu rernu, jer je ovo zemljana činija. Ako pečete u nekom plehu, onda može zagrejana. Ovako nikako. I peći će se pola sata.
15 minuta pod poklopac i 15 minuta otklopljeno da se uhvati ona lepa korica. Ja volim ovo sve da se najviše mrzim kad vidim po plehovima i po šepama kad se ostavlja polovina ili... To mi je baš ružno. E, ovako, sad ide pasulj. Sada dodajemo onu čorbu u kojoj se kuvalo. Evo, dok ne ogrezne. Onda ću staviti biber i 1-2-3 lista lorbera. Znači 15 minuta poklopljeno i 15 minuta otklopljeno i vidimo se kad bude bilo gotovo. I evo, posle pola sata pečenja u rerni, pasulj je gotov. Ali samo još ovo da kažem. Znači, kad sam ga stavila u rernu poklopljenog, posle 15 minuta sam otklopila i malo promešala. I dodala od ozgo još jedno 2-3 kašike ulja. I 15-20 minuta još na 180 stepeni ovako da se uhvati korica. Evo još krčka. I ja ću staviti i ove suve papričice 2-3. I to je to. Probajte vi, recite kako je vama ispalo. I napišite u komentaru. Evo ja ću da izvadim da pogledam kako to izgleda. Prelepo. Prijatno, pratite naš kanal, bit će još svakakvih jela i slanih i slatkih. Prijatno i sve najbolje.